Slobodno ode kod vas. Neki popio, nisam, ne vodim ovako. Strašno. Užas. Užas. Katastrofa. A ja na dijeti. Ja sam imao motor, majke mi, gde je? Evo ga. Imaš iz ove trake, možda. Može selotep? Pa mislim ono, ružan će bude sad. Hoće popneš žmigac iz ove liste. Ovo. Vidiš ovo. Može selotep? Ne može, mora iz ove traka crna da bude. Sve u tonu, crno. Nema. Vidim da ne može da ga vrati nazad. Dobro je. Si vidio? Može!
Kao što misliš? Stali smo na pumpu, grupa TDM. I nažalost morali smo stanemo za sipanje goriva jer su pogrešni motori sa nama. Pa i meni idem ja da platim pa ćemo se raskuturati. O, moj Bože. Šta imate da kažete o potrošnji? Srce, ozbiljno. Znači, krenuli smo strašno. Stalno moramo da stavimo zbog BMW-a. Jebi ga, šta ćeš? BMW i G. Ja držim i rekao da vidim, a ne smijem da se okrenem skroz. I sad čekamo će neko doći, hoću kapirati da... Čekali unutra neki dio. Brate, sipaš u cisternu ili u BMW? Je kugla, ne može stane u pesnicu. Lepo je čovjek rekao ovo kutlača. Kao moja pesnica, to ti jedna ruka, ova kugla. Jedna ruka. Moja pesnica je jedna ruka. Dve moje pesnice, dve moje ruke, a dve moje ruke su dve kugle. Šta gledate vas dvojice? Gledam da ima pumpa za gorivo. Opet? Potrošio. Pa brate, 4 Webera, dvogrlna imamo. Weber, to oni vozač Formula 1, Weber. Mark Weber. Ovo samo da živi u Bugarskoj. Ne kaže se Weber, Viber se kaže. Ej ljudi, 13 motora. 13. Jel' tako? Gde ti je hleb je? Ja to bez leba. Ti jedeš bez leba? Zato sam ovako fit. Na dijeti si. Na dijeti sam, tako je. Bez glutena. I malo to. Nije. Evo me konač nikada. To je ovaj Izvinjavam. Ja se izvinjavam. Za mene odavde do... Koliko može kugle da stane u ovaj? U mali kvadrant? Da. Dve. Hoćete učinjenicu da vam stavim? Može. Koliko kugli? Hop. 7. Ide bi su dupo da mi maramicu. Ja ti držim. U majku ti je. Mogu bi još 2. Kugle. Stvarno lepo. Sa tim, jel? Ima dole, to je kupljeno baš specijalno, piše, ima nalepnice DDM900. Čovječ, gledaj ovo. Ajdemo za tobom do Smedereva.